Majka ti majka. A Macia čekala. Ne, dalje. Samo ti je samo to vrto tu pogledati. Pomniš energije, ne može se smirati. I koga leže ne mira. Ne znam. Sve mu stareli ga zupezno. A, mi i Litko Viško, znaš koliko tek ja što početak? Ove mlado sludušno kaže rađavi. Posle, miri. Ne znam, što se, šta je to? Bok! Dujo! Dujo! Utvoram je